Yeah. Brato Vučić, otiću, bići ti ću na obelo i nabavio bi tu ko treki labelo. Da namažem debele usne i vario bi samo prave busne. Da, brate, jebe, nema majke, došao sam ovde, brate, majke. Usmerno me mi zavide, došao sam ovde, da snađem se. Ja sam, brate, jebeni Vučić i, brate, napaće na Turci. Ponovo, ali usne su ko olovo, jebeno teške i jebene greške. Zato što sam Aleksandar Vučić, ovdje ja se predstavim, svi protiv mene totalno su neslavni. Jo, iz snega pravio bi hitove ko brega i kad iz njima helikopter došlo bi po mene da vadim ljudja opet iz zone jebene kalderme. Mi, brate, glumimo mangupe. Jo, brate, skinuli ko banke, mi što smo došli iz napredne stranke. Prošle godine pozdravljam ženu i svoju obitelj. Ej, iako je gej, brate, moj kum je arapski šejk. Yeah, yeah, Brato Vučić, svi bi mogli da me vole. Brate, svima pozajmio bi love. Djeva me zove, dođi neki posao. Naravno, Vučić nam svakom dobro došao. A u stvari, brate, svakog bi spali. A ne znate kako bi se ponašao mali. Ti koji bi krali, mogli bi se kratu. I oni koji padnu, neće da padnu. Jer brate, svako bi uhvatio manglu. Svaki bandu bi se nazivao bandu. I kada god neko uzme štandu, ne bi bilo tako, brate, svako mogo bi da vadu. Znate kako god da se legalizuje, ne mora niko da mi se ulizuje. Sve bi bilo kako bi ste isto mi želeli. Jebeno smo kao Vučić poleteli. Sjetili se brate drugi neki u stvari. Vučić je sam brate dal sada vaj. A kao što kaže napredna je stranka. Brate samo meni radi mama. I nema brate ni jebeno ni narada mi da. A da Vučić sam ja. To glumi sve brate to da bude cool. Ja sam Vučić brate evo krvu sada je tu.